E, čao drugari, da ne bi snimao klipa, da ga izbacujem bolje ovako, sine, live i čao. Pre svega, dobar dan, srećemo 1. februar, da se živi zdravi 100 godina. Ovo je prelipi dečko sa plavim očima, to sam ja. Ne, nije Husky. Ljubim vas, brat, puno želim da vam kažem da večeras treba da pokrenemo onu live emisiju koju smo radili kao na Tajlandu, ali ovog puta ću se stvarno iscimati da imamo i dobre goste, i iznenađenja, i pitanje, i ne znam ja šta, moći ti, vi da budete gost. Realno, ko zna kada će se klubovi otvoriti, resursi su sve manji, s obzirom da znate sam izašao iz granite bez dinara. Ja sam legenda. Tako da radit ću ono što najbolje i najbolje umem i znam, a to je, brate, talk show. Ja sam dečko koji nikada ne može da prestane da priča, kome generalno emisije Crvena kamera lepša nego klitoris. Šalim se, naravno ne. Ali dobro, lažimo se. Trenutno me sunce ubija oči, tako da devojke koji volite plave oči, mogu, molim, stavite, molim. Asistencija. No. A, ne, u! A, u, mačori! Kakav sam, sileđija, brate. Gde si kupe ovde? Gde si kupe na sileđike ove? Lele, lele, lele. Dobre su, brate. Ali ne, ribe vole plavač, tako da morat ću. Doćete večeras da me gledate. Tako da večeras postavljamo stvari. Ljubi vas, brat, galence, galijente. Ide Gastos Talk Show. Vidjet ćemo i kako će se zove emisija. Imamo celu opremu, ne verujete što svim, znači, sve što nam treba. A na meni je, da budem istrajan, vidjet ćemo, pričat ću sa vama, pošto ste mi vi jako bitni, vaše mišljenje, koliko ćemo puta nedeljno da radimo, da radimo dva puta nedeljno, da radimo tri puta nedeljno, da ćemo imati tipa tri nedeljno emisije koje će biti posveđene za tri žanra muzike, ili ti jedna emisija bude tipa folk, druga emisija bude kao urbana i treća emisija bude talk show, igrice za jebance. Hoću da konstantno nešto radim i da se družimo i naravno, brate, zgrne lovu kogod mogu i realno to što ja radim i treba čovjek da plati. Realno. Tako da ću se potrudim da vam bude zanimljiv, da imam što više aktivnosti u tome, da se nešto dešava, usput ne znam da li sam vam rekao, idem na časove za auto, još malo mi treba pa da krenem da vozim. Do marta bi trebalo imam dozvolu, sredina, kraj, ne znam. Sutra krećemo u teretanu, tako kizo! Tako je, brate. Sutra krećemo u teretanu, cijela ekipa. Hoću, brate, da su normalni. Hoću napravim bebu, brate, što pre. Hoću, brate, malo normalan život. Tako da, januar sam posvetio jednoj osobi, a sljedećih 11 mjeseci su vaši. Ljubim vas, brat Galijente, puno. Idem da ručkam neku pršuticu sa kajmakom u Skrami. To sam sad lupio. A mi se večeras vidimo na live-u, na mom kanalu. Pa ćemo sve da se dogovaramo, svi zajedno. Fanovi, grupi i ostalo, širite ovaj klip. Nadam se da sam bio konkretan. I ide gas, ljubim vas, brat. Uključenja, klipovi, igrice, zajebancije, sve ono što zapravo treba da ima jedna dobra profesionalna emisija sa ovako jednim carem. Tako da, ljubim vas, brat, idemo live, ljubim vas, brat, Č, Kizo, pozdravi familiju. Ćao, sine.